Dela apostolska, 24. glava. Pred namesnikom Feliksom. A posle 5 dana siđe prvosveštenik Ananija sa nekoliko starešina i nekim advokatom Tertulom, pa istupiše pred namesnikom protiv Pavla. Kada ga pak dozvaše, Tertul poče da ga optužuje govoreći da veliki mir uživamo zahvaljujući tebi i da se tvojim brižljivošću mnogo što šta popravilo u ovom narodu. To mi na svaki način i na svakom mestu priznajemo, ugledni Felikse, sa svakom zahvalnošću. No, da te više ne zadržavam, molim te, saslušaj nas ukratko po svojoj pravičnosti. Našli smo, naime, da je ovaj čovjek kuga, da pokreće svađe među svim Judejima po svemu svetu, da je prvoborac nazarejske sekte, pa je pokušao i hram da oskrnavi, te ga uhvatismo i htedosmo da mu sudimo po svom zakonu. Ali dođe zapovednik Lisija sa velikom silom, pa ga ote iz naših ruku i naredi da njegovi tužitelji dođu tebi. Od njega možeš, ako ga ispitaš, sam doznati sve zašta ga mi optužujemo. A Judeji podupreše govoreći da je to tako. A kad mu namesnik namagnu da može da govori, Pavle odgovori: znajući da si od mnogo godina sudija ovom narodu, mirne duše branim svoju stvar. Ti možeš doznati da nema više od 12 dana kako sam otišao gore u Jerusalim da se pomolim Bogu. Pa ni u hramu, niti po sinagogama, niti u gradu ne nađoše da se s kim prepirem ili da bunim narod, a ne mogu ni tebi da dokažu ono što me sad optužuju. Tebi pak priznajem da po nauci koju oni nazivaju sektom služim tako Bogu naših otaca, verujući sve što je napisano u zakonu i prorocima, imajući nadu u Boga koji imaju i ovi sami, da će biti uskrs pravednika i grešnika. Stoga se i sam trudim da imam uvek bezazlenu savest pred Bogom i pred ljudima. Posle više godina došao sam da donesem milostinju svom narodu i da prinesem žrtve, kojom prilikom nađoše me u hramu neki Judeji iz Azije, očišćena, ali bez okupljanja naroda i bez buke, trebalo je da oni izađu pred tebe i da podnesu tužbu, ako bi imali šta protiv mene. Ali ovi sami neka kažu kakvu su krivicu našli na meni kad sam stao pred Sinedrion. Ili se možda radi o ovoj jednoj reči koju sam glasno rekao stojeći među njima: zbog vaskrsenja mrtvih sudite mi danas. Tada Feliks, koji je bolje poznavao ovu nauku, odgodi njihovu stvar i reče: kad dođe zapovednik Lisija, rešit ću vašu stvar. Kapetanu zapovedi da ga čuvaju, da budu prema njemu snishodljivi i da se nikome od njegovih ne zabranjuje da mu bude na usluzi. A posle nekoliko dana dođe Feliks sa svojom ženom Drusilom, koja je bila Judejka, te pozva Pavla i slušaše njegove reči o veri u Isusa Hrista. Kada je pak raspravljao o pravednosti, uzdržljivosti i o budućem sudu, Feliksa obuze strah i odgovori: sad idi, a kad nađe malo vremena, pozvaću te opet. Uz to nadao se da će mu Pavle dati novaca, zato ga je češće pozivao i razgovarao s njim.
a kad se navršiše 2 godine, Porkije Fest naslijedi Feliksa, želeći da ugodi Judejima, Feliks ostavi Pavla u sužanjstvu.